Talas vlažnog vazduha koji se preko juga Balkana premešta dalje ka istoku, danas će u južnim i centralnim predelima naše zemlje uslovljavati kišu i lokalne pljuskove s grmljavinom. Na višim planinama moguće i slab sneg. Temperature su ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine, danas najviša dnevna do 16 stepeni. Ipak narednih dana biće pretežno sunčano i toplije vreme. Na severu naše zemlje pretežno sunčano. U ostalim krajevima umereno do potpuno oblačno, ponegde s kišom. Od sredine dana i lokalnim pljuskovima. U višim planinskim predelima moguće slab sneg. Uveče i u toku noći razvedravanje. Najviša dnevna temperatura od 12 do 16 stepeni.